Relativno mirno, kao i prošle godine, nije bilo nekih incidenata. Smanjen je broj pregleda, uglavnom su to bile neke stomačne tegobe, povrede posle ponoći manjeg obima, bilo je dve tuče, nije bilo saobraćajnih udesa. Uglavnom su to bili pacijenti ovi naši redovni sa hroničnim tegobama, a bilo je i pacijenata sa stomačnim tegobama. Problemi sa varenjem, preterano konzumiranje hrane i alkohola. Pričamo o intervencijama na terenu, koliko je bilo intervencija? Znači, 31. na 1. 24 intervencije. Kao i uvek savjetujemo umerenost u svemu, znači i u hrani i u piću. Jer ovaj mesec je ovako naporan po slavljima i završava se sa Srpskom Novom godinom i Božićem, tako da što umerenije, znači konzumacija hrane i pića, da ne bi bilo problema, a posebno za hronične pacijente, znači da budu umereni u svemu.